cijele sezone izlaziti uz ove naše desetke, jer je deseta sezona i jer nam se to dopada. A dopada nam se i naša gošća koja je ovde, koji put, družimo se uveliko, ne znam koji put, ali znam da je mnogo volimo i da je on uvek dobra i raspoložena i svašta ko nje ima, od pesama do glume, serija, filmova. Sa nama je Kika Jovanović. I ti iz desetke. Dobro, samo sam se plašila da... Nisam se saplela. Desetka mi je sve bolje i bolje. Evo me, hvala što ste me primili opet u goste. Što je primili, ti si naša ovde već nekako standardno. Ja se tako i osjećam i hvala vam na tome. Pa da, znam da je more prošlo i svo to vreme, ali pokazat ćemo kasnije malo delić spota i pričat ću o tome. Mi smo već krenule, moram da priznam pozadi, o toj nekoj ženskoj energiji, stvaralačkoj, kad se sklopi, kako to zna biti dobro. Jesi li trenutno sad u ovoj fazi više oko koncerata koje imaš ili si više oko snimanja, mislim filmova, serija i to ili... Sada sam oko koncerata i planiramo naredni spot i planiramo da izbacimo taj EP od 4 pesme u narednom periodu. Šta znači to, molim te objasni? Pa EP kao extended play. Znači, nije jedna pesma, pa kao... Znači, možda i lažem, ispravite me. Ako lažem, to sam ja tako shvatila. Dobro, mi ne smo nikako tako da... A long play je, naravno, ploče i to. I kao EP, eto, znači, nije baš album, nema toliko pesama, nego su 4, ali su onako kompaktni i prate jednu priču iz faze u fazu. Odnose, tako da... Odnose raznih svakog. Odnose, da. Kao serija. Ti ne možeš pobići od tog serije. Ne mogu, da. Zapravo sam sad pronašla način da kroz tekst to pisanje i muziku, onda mogu da pričam priče. E, ti sama pišeš? Da. Stvarno? Da. I kako ti dođe inspiracija? Na osnovu čega? Kako kad? To je mnogo uzbudljivo, iskreno. E, ti dođe ono, e, sad moram da napišem, pa sedneš, zatvoriš se i osamiš, onda kao čekaš tu inspiraciju, ili ti nešto radiš tokom dana, pa ti dođe, moram da stanem da zapišem. Na sve načine se dešava. Nekad hoću da otkrijem novi sistem pisanja i onda bukvalno, ok, ajde sad samo kreni, sviraš 2 akorda koji su čudni i onda kako ih sviramo loop, dođe melodija i onda krenem na izmišljenom jeziku i onda neka reč zazvuči i ta reč odjednom izvuče iz mene nešto iz podsvesti. Fantastično. To je ta kreativnost. Znaš, Bog daje ti ne da. Nema da naučiš. Ja stvarno mislim da je to neka... Nema. To je jedina stvar, ja mislim, koja ne može da se nauči. Prosto imaš ili nemaš. Postoje te strukture, ali zapravo ja mislim da za svako pisanje treba taj moment... Ne dosade, ali to da si sam da bi mogo da osetiš i proživiš, a nekad pesma se napiše sama i ja s tim nemam veze. Misliš? Ne, bukvalno samo izađu neke reči i melodije. Što meni nekad se tako ne desi samo od sebe, ja napišem. Zaključi se u sobu jednu nedelju dana. Misliš? Nešto mora da izađe. Sad će se nešto sigurno. Da, vredno što ne bi mogla nikako to da pevam, to je 100%. Pošto ti si vrsna pevačica u svemu tome, tako da. A vrsna i kuvarica to je dokazala nekoliko puta i sada ima princes nekrofne. Nego. Princes krompir. Slane princes. Slane princes. Ali imaš i nešto slatko, neke kruške. Imamo i nešto slatko-slano. To su punjene kruške i to je jako zanimljivo. Može. Dakle, sa Kikom idemo u kuhinju, pričamo o svemu. Da vidimo, moja Kika, odakle ćeš, od kruške ili od princes krompira? Možemo od krušaka. Krušaka, izvoli, kod krušaka. Dakle, eto, nađite kruške i sad zapravo od veličine kruške zavisi nam i koliko čega koristimo. Dakle, uzmemo krušku, oljuštimo je, izdubimo je, ovdje imamo već izdubljenu krušku. Dobro. Ko me je prethodno gledao zna koliko sam... Koliko si gubila? Koliko umem da pokvarim stvari, tako da smo ovo unapred spremili. Dakle, oljuštimo, izdubimo krušku i onda evo mi smo ovde spremili 50 grama mozarele. Dakle, sad... Možda može i sve da vidimo da li će mi uspeti sad. Suptilno, nežno i ženstveno. E, i imamo slaninu. Dakle, možemo da... Da li da ovdje poređam slaninu? Može slobodno, kako god hoćeš. I onda stavimo kao u iksić slaninu, stavimo krušku u sredinu i onda lepimo slaninu oko kruške. E, sad ti mene Kika dok mi ovo stavljamo
uvijamo u slaninicu, malo da pričaš. Hoćemo li prvo o moru, o spotu? Može. I o pesmi. To mi se mnogo sviđa. Čim sam vidjela da je more, da se tako zove i pesma, rekao, ovo ne može da ne valja nikako. Vidiš, ta pesma je napisana namerno. Da. Za Mateju. Milosavljević, koleginicu. Za nju? Ozbiljno. Pa zato što je ona nekako sa tom njenom energijom predivnom. Jeste, ja je volim. I mi smo jednom izašle, ja sam bila nešto sva kljakava. Dobro. I ja rekao, Mateo, ćeš sa mnom da ideš na neku svirku, meni se ne ide, ajde, idemo. I ona je toliko bila slatka i vesela i tako ženstvena i poletna. I ja se onda ujutru probudila i ja rekao, ovo zaslužuje ta njena energija da ima neku vrstu himne, mislim, za sve nas. Jer to je ono kad te prijatelj podigne, mnogo znači. Jeste, istina. I onda sam ujutru tako osmislila melodiju zapravo koja mi se čini kao da je nešto što bi se Mateji svidalo. I onda sam kao krenula za Mateju da pišem tekst, ali naravno onda su iskočile moje stvari privatne, kao što to vazda biva. I nastala, eto, i to je zapravo ozbiljna promjena jer smo tu iskočili u, da kažemo, neki art pop, zapravo veseliji neki zvuk, svetlije nešto, ženstvenije, nežnije. I to je onda meni bio veliki izazov. Malo sam se uplašila jer sam je ipak naviklo da sam ja kao to. Džambas i onda sad odjednom isplivava ta neka nijansa mog karaktera. Mi smo onda napravili pesmu i onda je bio mukotrpan put jer nismo znali kako da je vizualno prikažemo, kako da je ekranizujemo. I onda je moja kuma koja je producirala spot Petra Radivojević rekla, e, Kile, meni se mnogo sviđa ta pesma i ta pesma zaslužuje da se oživi, tako da ajde dođi ti kod mene jednom na neki ručkić, nešto, dovešću ja neke žene koje znam, možda će mene... Ja dođem i tu je bila Sofija Budimir koja je i montirala i režirala i osmislila spot. I Senka Radivojević koja je radila kostim. I ja kao, jel imate ideju? I ona, da, i onda ovo, ja vidim i ovo. I ja ovako shvatim i rekao, to je ta ženska energija i moraju žene, tako da... Nije da mi je loša pesma, nego samo nije trenutak i prava ekipa u tom trenutku. I onda smo se i stvarno snimili jedan... prelep spot i baš sam ponosna i na snimanju je bila prelepa energija i predivni neki odnos i baš sam onako strašno ponosna na ovaj spot i mislim da je savršeno prikazana atmosfera pesme vizualno, što je zapravo i ja mislim poenta spota. Poenta svega. Ja bih voljela da ako možemo more malo da vidimo. Evo ga. Da. Ja volim ovu pesmu tvoju. Znaš, ja sam je čula i volim je. Mnogo mi je drago. Da. Mnogo mi je drago. Ja je znam, da znaš, Tanjela se bi kačila tamo i na Instagram, nisam bila. Da, baš hvala ti. To što bi se... Volim more, volim tvoj glas. Volim... Joj, hvala ti. Znaš što je specifična boja nekim ljudima? Ne, volim. Ne znaš to, zato što ne volim... Ne volim, penim, sve glasove koji su tačni, lepi. Da. Ali ja volim da ima neki karakter taj glas. A ti ga imaš. Joj, hvala. Baš volim ovu pesmu, ja je pevušim ovako sama za sebe. To je... Hvala ti mnogo i mislim to je zapravo najveći kompliment. Naročito kako se približava i sljedeće leto ću opet da je puštam još više. Tako da znate, ukucajte more. Sigurna sam da će vam se sviti. Baš onako ima nešto ko teče, lepo ti je uz nju i prijatna je. Da, hvala ti. Super su žene odradile. Bravo žene! Bravo žene! Kad smo kod soli, soj stene, možemo malo da posolimo kruške. Odnosno kruške i sve to što je i sve ovo što je tu. Davimo malo preko i premažemo. A, to ti za okolo ide jaje? Da, da, okay, da. Dobro, premaži onda još jednim jajetom. Evo, i onda ide u rernu. Tako je, onda ide u rernu na 20 minuta. Ok. I o, ljudi, miriš ovo iz rerne, boga mi. Kika, sve stižeš. Je li si imala nekada tako malo krize pa nisi bila sigurna šta hoćeš, kad hoćeš?
Kako? Krize? Pa to, kad nisi bila sigurna, hoćeš da snimaš serije, hoćeš da ideš u muziku, hoćeš... Pošto si multitalentovana, to baš nije jednostavno nekada. To je dar, ali... Pa jeste, u neku ruku je komplikovano, jer onda na previše si strana, meni koncentracije i fokus nisu, stvarno nisu jača strana. I onda se lako izgubi čovek i onda ništa ni ne uradi. Sve što radim je nekako komplementarno. I ima neke... I kroz glumu se priča, neke osobe kroz muziku se priča. I zapravo je sve konektovanje, to sam shvatila da je meni u životu stvarno jedna od najvažnijih stvari je povezivanje sa ljudima. Mislim, ja volim i da sam sama neke periode, ali meni ljudi mnogo znači i mnogo volim ljude i verujem da smo generalno jako dobri, samo da prosto iz različitih razloga nekad radimo loše stvari i tako nešto, ali da treba da se trudimo zapravo da smo tu za druge ljude i da nikoga ne maltretiramo. Koliko možemo, koliko da, da se osvestimo, da. Tako da zapravo sve te stvari nekako koje radim ujedinjuju više ljudi, moj band, to isto. Kika band. Moja pesma. Sad je tvoj, znači Kika band. Ali mi svi zajedno zapravo stvaramo i svako od njih donese i svoj karakter u pesmu i to je kao i na setu. Tako da, eto, tu sam našla zapravo šta je zajednička pričanje, priče i energija ljudi i onda je nekako lakše da se prilagođavam obliku u kom se izražavam, recimo tako. Da. Lepo si sročila sve to. Čitala sam u poslednje vreme, imala sam vremena. Ali to sam isto primetila. Čim neko duže vremene čitam, zafale mi reči. I bukvalo moram kao da nahranim duže, malo da čitam i da se povratim. Jeste. I to i super mi je, imala sam na sreću dobar odabir knjiga i onda nekako vratim i fokus, jer naravno kao mali egoista. Šalim se, ali usmerana sam često na sebi kao ja moram ovo. I onda pročitam knjigu i kao, a, drugi ljudi gleda i posmatra i vidi kako... I nisam jedina koja to prolazi inače u životu, to je suština. Pa da, i to, apsolutno. To prepoznavanje kroz različite vrste umetnosti je, ja mislim, najdivnija stvar. Prvo, malo skloniš svoj ego i sve to. Malo se spustiš na zemlju, shvatiš, ej, nisam prvi, nisam poslednji i neko je to prošao pre mene. Šta sad od toga dižem kao da sam jedina na svetu to? Jeste. Kako me pita neko za savjet, za bilo što, čitajte knjige, naći ćete sve odgovore. Apsolutno. Jeste. Svi trebam, da. E, evo ga. E, sada, princes krompir. Čekaj, nekomu da damo da proba. Prvo da probati. Ko sme? Boga mi miriše dobro, nosi kome go hoćeš. Pazi što sam izvedila nož. Da li ćemo da možda... Mislim da mi presečem, ajde, ne bude lakše. Da. E, sada. Ne, ne, ali miriše baš. I sve jedete, nema peteljki, nema ništa da znate. Da. Evo ovako, nožić mogu ovde. Opa. Dobro, ništa se nije desilo. Evo ovako, joj, hvala vam mnogo. Evo, izvolite. Kako si napikirala pozadi, baš? Podigne rukicu, dobije kruškicu. Eto vidiš kako se prave stikovi. E, a sada? A sada, skuvali smo krompir. To je za princes krompir. Za princes krompir, treba nam krompir. Mi smo ovde oko tako 4 krompire, iseckamo ga, operemo, oljuštimo i procedimo. Dobro, sad ćeš da cediš, samo da vidimo gde nam je džemđir ili nešto. Evo. Da, ja inače koristim, a može i tako. Šta koristiš inače? Pa ja tako stavim nož ili nešto. Jel? Da ti pridrži? Pa zato što zapravo... Ti si praktična, Kika. Lenja, ali može. Sviđa mi se više izraz praktična. Ja sam praktična i onda šta je tu ispred mene, to iskoristim. Vidjeti, praktično ti pokrije sve. Ali ovo je... Zašto nikad nisam koristila poklopac da cedim stvari? Dobro, ja ovdje uvek nešto naučim. Kao što vidite. Ako je lakše, nisam ja nož, tako da okej. Eto, ali ovo je dosta praktičnije. Jeste. E, sada. Jo, kako miriš. Šta kažete, kako je? Jeste probali? Super, je baš mi se sviđa. Desetka. Desetka. Hvala.
Možda je to sinhronizovali smo se sa bojama. Obe smo roze, ja mislim da nam je do toga. Dobro, ništa. Ubacimo. Ovde su tri kašike putera. Dobro, ako kašika je nešto. Može kašika, možda mogu. Mislim da... Ajde, ovako ti zatrebno. Može. Tri kašike putera. Tri kašike putera. Dobro. Stavimo. Stavimo četiri čena belog luka, ko voli malo jače neka doda. Mina, ima i tu, da. Jako mi je žao što remetiš druge ljude kad jedeš beli luk, ali da nije tako, ja mislim da bi za doručak i ručak i večeru to. I ti, jel? Da, da, sve vrste luka. Ruzmarina, ubacimo, to sve sad odokativno začini kako volite. Evo ga. Stavimo peršun. Peršun. Peršun se zove. Često mi se desi da moj mozak prosto zaboravi te stvari koje bi trebalo. Trivialne stvari. Naprimer, peršun. Muskatni oraščić. Isto po želji. Ovde kašičica. Može. I stavimo vlašac. I vlašac. Ok. I, aha, bože. Stavimo 50 grama. Evo sad mi je mozak parmezana. A, vidiš da nije. Radi ti mozak. Radi, samo on nekako određuje kad i kako. Šta sve. I stavimo, dobro, so, kašičicu soli. To ko hoće više manje. E, sad stavimo i dva jajeta. Su samo žvanca tu ili i cijele jaja idu? Ima i malo belanca. Ima i belanca, dobro, okej. Redko kad uspem da odvojim samo žubaljci, tako da to. I sada to... Izmiksamo. Evo ga. Sad ćemo da vidimo da li će ga pokvariti, da li će uspeti pika. Dobro. Ma, super pika, vidiš kako si ga. Ovo je, dakle, trening za... Šta su to? Tricepsi. Tricepsi, bicepsi i ostali. I ostali cepsi. To, to, to. Stižeš ti na to? Jel se baviš uopšte? Ne baš, a? Evo uspod. Pa, trenirala sam, pa sam onda prestala, pa sam onda našla zapravo sistem koji funkcioniše, a to je 15 minuta svaki dan, bar nešto. Evo, ovo da vidimo. Ejte, ti si... Eto. E, sad ću da ti kašiku da prebaciš tamo. Može. A da mi pričaš osput o koncertima, koji su kada? Jedan je sad već bio, ali sledeći... Dogovorili smo se da napravimo seriju koncerata i da svaki mesec imamo koncert u istom prostoru. I fora je da svaki koncert ima svoju boju. Dakle, svako treba da ima neki detalj u boji koja je tematska, čisto da svi imamo nešto zajedničko. Dobro, hvala. Imamo goste različite svake večeri. Prvi koncert je bio Roze boje. Roze boje? Roze boje. Jer kao i more, i ženstvo, i tako to. Drugi koncert će da bude plave boje i treći koncert će da bude žute boje, žute moje obiljene boje. Veče počne tako što neki moj kolega izađe i pročita neku pesmu, poeziju. Poeziju Dino. Da, i onda kreće koncert i onda imamo jedan segment sa gostima gde neko otpeva svoju pesmu, negde otpevamo našu pesmu u nekoj drugoj varijanti i tako. Tako da zapravo... Fora je, ako neko dođe i tri puta, svaki put će doživjeti nešto novo i vidjet će druge ljude i drugu energiju, što je meni predivno. A stvarno najviše volim svirke, mislim, uživo pred publikom i tu povezanost. I posebno tako kad su samostalni koncerti, onda imam i tu slobodu da mogu bukvalno komuniciram sa ljudima najdirektnije i to mi je prelepo. Tako da, eto, karte su u pretprodaji. Gde mogu da se nabave? Tiket RS. Tiket. Da, ukucate Kika, Sprat i... I teraj. Izađu karte. Dakle, na tiket.rs, Kika, Sprat, tamo se nalazi u Cetinskoj. Da, Sprat je klub. Su koncerti, da. Da, i svašta nešto smo spremili. Imamo datume koje možemo neki dan. Da, da, izvini. 14. novembar i 12. decembar su ostali. Fantastično. Da, tako da, eto, to nam je za Beograd. Planiramo sad još neke svirke okolo. I eto, time se baš bavim. A to kad kažeš okolo, gde mogu ljudi da vide gde je to okolo i da se raspitaju? Pa ja mislim
mislim da je najpraktičnije na mom Instagramu Kristina Kika Jovanović. Jer tu ja baš delim svašta, ali delim informacije gde sviramo, kad sviramo, šta se dešava sa pesmama. Mislim, ima tu i glume, naravno, i projekate i svašta nešto. Baš ima svega. Ne, dobro. Razmišljali smo, pošto smo potpisali ugovor sa Maskomom, izdavačkom kućom, i stvarno su super i podrška i iskreno baš sam zadovoljna saradnjom. I onda je bilo kao da li ćemo da napravimo profil da bude profesionalnije ovo ono. I onda smo shvatili da... I ja to mislim isto. Da, da, to je što je kome se sviđa, sviđa se kome se ne sviđa. Jeste, jeste. Sve što je suviše upeglano meni već bode oči, nekako mi je pretencijozno suviše. Pa ja se osjećam ukočeno. To sam baš primetila kad god moram nešto da sam jako cool. To nam je bilo i u spotu. Ona kaže, ti si samo tako stojiš sa tom prelepom frizurom. To mi je možda ta skulptura od kose koju je Dušica napravila je magična. I kao samo pevaš, jer po ljudi može neka fora. Žene može. Ali onda su me žene hrabrije, onako pogledam iza kamere. One džuske i onda sam ja odjednom. Tako da, ali u suštini da, definitivno za mene najbolje je to potpuno spontano i šta se desi, desi se. A desi se uvek, tako da... Za sad, hvala Bogu, sve je kako treba. Dobro, dakle, 14. novembar i 12. decembar. 12. decembra sam se ja udala. Mogu za godišnjicu da povedem muža na tvoj koncert. To bi bilo divno. U ponoć smo se venčali. U koliko ti je koncert? Koncert nam je u 9 uveče. Sačekat ćemo do ponoći taman da proslavimo. Može. Koja vam je bila pesma za prvi ples? Ma ono standardno, Love is in the air, iako to nije naša pesma, ali ono kao... Ne znam. Dala si mi neku idejicu, vidjet ćemo. Dobro. Evo ga. Baka, ja sam sam, šta? Baka! Vidi kako su ti napravili iznenađenje. Ste me skroz. A ja sam ponela jednu školjku za studio. Nisam imala više. Tako da, evo. Sad ćemo da je stavimo ovdje i da bude uvek tu. Kakvi ste divni ljudi. Jaj, Bože, hvala vam od srca. Ovo je stvarno prelepo. Mislim da će nam ovo biti pesma ove sezone, da ćemo slušati stalno. Ja se nadam i baš mi je beskreno drago. Baš mi je drago. To je bilo zapravo glavno. Ako videla sam kad se pusti ljudima, nasmeju se i to je. Dakle, ukucajte more i služajte more tokom cijele zime pa će vam biti more. To. Pa more nije samo more. More su i ljudi, more. Sada moje skulptorske veštine. Hvala. Da se približim. Mislim, ovo mi uspe, inače. Sad samo bez... Evo, odavde ću. Ajde. Dakle, veći krug. Znači, sad stvarno, bukvalno praviš princeske. Da. Dobro. Prvi mačići se odbaci. Prekinula sam pre vremena. Dobro, evo ga. Evo ga. Evo ga. Eto. Hvala. Da li želiš i ti? Ne, samo ti. Ne, samo ti. Dobro ide. Ne bih da ti remetim i smetam. Evo, stvarno, ja sam sad baš... Zadovoljna. Oduševljena si. E, možemo sada da pređemo malo i na seriju. Uzmimo na film, Frka. Može. Šta je Frka? Frka je jedan divan film koji su radili baš mladi ljudi. Dakle, njih troje klinaca, znači njih dvoje iz Osijeka, Sven je napisao scenarijo i producirao. Iris Tomić je producirala i Svebor Mihajl Jelić je reditelj. Njih troje su... preko interneta našli ljudi iz celog sveta koji će za 0 dinara da dođu u Osijek i mesec dana da rade film. Ma daj. Potpuno
film je snimljen bez budžeta. Mi smo spavali u studentskom domu u Osijeku i tako dalje. Tako da je ekipa bila iz Poljske, iz Nemačke, iz Francuske. Mislim, potpuno ludilo, predivni, talentovani mladi ljudi. Svi su došli da rade neki dobar projekat. Da. I u Puli nam je bila premijera u glavnom programu, što je mnogo velika stvar da film koji je snimljen bez budžeta bude bara bar sa velikim filmskim ostvarenjima. Imali smo fenomenalne reakcije i publike i ljudi iz filma, divne kritike i sve to, ali predivno je bilo to kad smo se svi mi onako okupili tamo u Puli i prvi put pogledali šta smo to uradili. I stvarno sam ponosna i prezadovoljna i mislim da je mnogo koristan film, zašto nosi tu poruku koju sam ja skoro naučila, koja mislim da je stvarno važna da se otkacim mali da to negde imaš u glavi, a to je da ne možeš ti da pomogneš nekome ko ne želi pomoć. Dakle, ako neko traži pomoć i želi da mu se pomogne, apsolutno sve što je u vašoj moći, ali ako neko ne želi, a vi pokušavate, uplešće vas, ali garantovano u svoj vir. Mislim, potpuno neverovatno. Da, da, klinci su. Tako da, i to sam razmišljala i za muziku. Sad svi nešto kao, jao, sad moraš da stvaraš kontent, bla, bla. Ti pre nisi mogao da dođeš do publike ako te ne odabere veliki izdavač. Mislim, sve, da. Ništa. A sad, zapravo, ima dobrih strana, samo što nama je realno lakše, kažemo kao, pa sve je sad grozno. A nije, treba videti te dobre strane i zapravo... Tako je, baš tako. Upravo tako. Ajde, ajde, koncentriši se, možeš ti to kika do kraja. Ja mislim da sam ja ovo pokvarila. Bilo bi čudo da nije nešto pokvarila. Tako da, nisi mikser, ali jesi dresir kesu. Neverovatno. Kika, ako ste mislili da ne može, evo. Evo, ovaj će biti za mene. Evo, imamo ovih par komada. Ja mislim da je to skroz redu. Nego dovoljno da ide u rernu, da se peče na koliko dugo. E, to isto zavisi od rerna, recimo 15 minuta, onako dok ne zarumeni. I nismo premazali puterom. Kuku, majko, vraćaj nazad, dok još može. Znači, puterom premažeš kao onda princeska. Puterom premažemo da se lepo. Da. Dobro. Evo ga. Ovde su dve kašičice putera, ali to... Ako nekog zanima. Ako nekog zanima uopšte. E, a Kalkanski krugovi, serija? To je isto bilo baš dobro. Je bilo dobro. Svašta se kod tebe dešavalo? Pa jeste. Jeste, sad gledaš, hvala Bogu. I na tenane. Nije bilo haotično i sve odjednom. Imala si vremena za sve. Na sreću, da, mogla sam svemu lepo da se... posvetim Kalkanski. Mislim, prvo sam se baš obradovala kad sam dobila poziv, jer mislim i glumačka ekipa i sve to i izgleda serija sjajno i onda sam baš bila srećna. I onda sam došla na set i onda naravno je krenula anksioznost. Kako ćeš ti sa ovim ljudima, ti ne umeš. Krenuli su ti glasovi u glavi. Ja sam onda došla, međutim i reditelji su i Gordan... je baš onako bio pažljiv i shvatio je šta se dešava i usmerio me i kolege glumci i ekipa, naravno, iza kamere. Isto su fenomenalni i onda sam nekako uplivala, a mnogo mi se svidala uloga. Jer je nekako kao kobac je. Baš je neka strana mene koju nikad nisam istraživala jer mi je to onako generalno malo jezivo kod ljudi. Ali eto, imam ga. Ba, svi imamo. Svi imamo to. I onda snimali smo te neke scene koje je gledao zna. I bilo mi je, baš sam onako, kad sam pogledala, bilo dobro si. Dobro si, onako zadovoljna, mogla sam sebi to da kažem. I onda moji drugari koji su gledali, kažu, o si bre, o si napadna. Pa ja rekom, ne znam da li ste vi vas ikada videli kada priđete devojkama u klubu pa uđete u auru. I onda smo krenuli da smemo, ali stvarno, eto, iskoristila sam tako gledanje nekih muškaraca koji ne poštuju baš ovaj prostor, pa kad tako uđu, pa kokobac glede i to. Tako da, eto, i to je bilo korisno. To si tako, da, da, dobro si se znašla. Stvarno mi je to zapravo dalo. Super, super, bravo. Tako da, e, pa bilo. Kika, mislim da je svega na regal, pokažeš. Ko je dobrovoljac? Pogledaj koliko dobrovoljaca. Izvolite. Žuti. Žuti za... Znači, vi treba da dođete 12. decembra sigurno u tom čemperu.
Možda da podelim... Ma podeli. Pa da. Izvalite. O, Kika, kad je beg bio Cicija, ajde. Hvala vam. Evo, evo, dobijamo komentare da je ukusno. E, evo, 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 šta je čovek, tako je, to je to. One će da podele. Ajde da vidimo mikrofon. Ja sad ne znam da li da hvalim ovaj princes krompir ili Kiku. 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 E, ovo je, mislim, super stvarno, ali Kika je toliko jedno preslatko stvorenje, toliko pretalentovano i želim ti stvarno jednog dana nešto što ti želiš ili neki Hollywood ili crveni tepih u Kanu ili nešto, eto da ti nebo bude granica. Stvarno si predivna. Joj, hvala vam mnogo. Preslatka. Jako je slatka i simpatična. Nije digla nos, nešto. Ne, iskreno, ko veliko dete koje ne ume da sakrije radost, evo sad kad je, koliko se ona raduje svoje pesmi, to je stvarno, ali nije to, to je baš iskreno. Da, hvala vam. Istina se dopada. Istina. Joj, hvala. Ja mislim da te baš dobro pročitala. Ako je tako... Pa mi to tako vidimo. Onda hvala mama i tata. Vidimo na osnovu onoga što doživimo kada ti nama dođeš i uvek je nekako tako. Ali to je i do vas. Ima, ali jeste. Zavisi od ljudi kako se postavlja. Sve u svemu, ti si nam fino nahranila njih. To mi je drago. To mi je drago. Jel imaš te nešto u budućnosti što ti je velika želja nakon koncerta i svega toga ili ideš ono stihijski pa sve to što se rekla? Pa iskreno imam. Sad sam onako dopustila sebi da se razmaštam i to je onako možda i megalomanski, ali da ja imam da smišljam i radujem se. Iskreno, baš bih voljela da napravim koncert koji je i kao performans i da ima celu, mislim, ne bukvalno kao pozorišna predstava, ali to. To mi je baš želja, pošto otkrila, ušla sam, Bogu hvala, u taj svet mjuzikla, sa mjuziklom Crni leptir na Terazijama. I to je isto potpuna magija i lepota. Tako da bi voljela sve to tako da uklopim. I onda svi ovi ljudi koji su ovoliko talentovani i kreativni, zapravo voljela bi da to dođe do tog nivoa, da mi imamo pare, da ti ljudi mogu lepo budu plaćeni, da i oni mogu da se igraju, da i mi možemo da se igramo i da napravimo nešto tako što će zapravo da spoji ljudi i donosi neku radost i da možemo tako svi da se otpustimo. I da putite po svetu. To bi bilo već sad, da. Olaj, da vam bude ništa. To bi bilo, da. To je san. To je san. Treba sanjati majke. I onda možda nešto i ostaviš. Bez toga i raditi. I raditi. Ništa bez toga. Obavezno. I Heli, hoćemo da vidimo tvoj Instagram profil, da ljudi znaju gde da dođe, gde da te nađu i da se obaveste u svemu. Dakle, Kika, kako ti se zove? Kika? Kristina Kika Jovanović. Baš tako je, piše. Kristina Kika Jovanović i onda imate i spot i... Da, ovo, jaoj, da. Povodom 40 godina Bajagine karijere i rođendana 202-ke bili smo pozvani da uz... magove muzičke scene i mi obradimo Bajaginu, odnosno pesmu Bajagije instruktora iza nas i ovo smo mi na snimanju te pesme zapravo. Koju ste odabrali? Iza nas. I to je baš onako balada ogoljena skroz i baš smo onako... Pa vidi, baš si cenjena i u tim krugovima. Ja ne znam šta se dešava, ali ja znam, zasluženo. Kristina Kika Jovanović! Hvala ti mnogo.